Sastanci kojima prisustvuju svi akteri u lancu proizvodnje i plasmana voća i povrća veoma su korisni, naročito ako se ima u vidu da imamo nove propise, ali i novi pristup u inspekcijskoj kontroli. To je prilika da se iznesu činjenice i podaci o onome što je urađeno i onome što će tek da se uradi. U tom svetlu primenjuje se i nova zakonska regulativa koja inspektorima daje nove mogućnosti i novi ugao posmatranja i rada na terenu, ističe Nenad Vujović, načelnik odeljenja poljoprivredne inspekcije za bezbednost hrane. Ovaj vid jedne komunikacije gde, zahvaljujući i Privrednoj komori i udruženjima, znači, razmenjujemo iskustva, iznosimo onu problematiku koja je vezana, znači, za hladnjačare, da to je jako bitan segment, znači, tog sitnog voća koji ima uslov da bude prepoznat, da bude brendiran, da bude, znači, svima jasno da je to proizvod koji je bezbedan i spreman za svetsko tržište. Mi dosta izvozimo toga i jako je važno da imamo, znači, potvrđene činjenice da je naš proizvod kvalitetan, bezbedan i da se zna da kad nešto iz Srbije dolazi da je bezbedno. Ako govorimo o novim propisima, pored naših koji se tiču kako proizvođača, tako i otkupljivača, tu je jedan evropski, reč je o obavezi da se 10% svih pošiljki iz Srbije kontroliše na norovirus. Ipak kontrola je samo jedan od segmenata. Bitno je na pravi način povezati sve učesnike u ovom lancu od proizvodnje do distribucije, pa u tom segmentu veliku ulogu ima Privredna komora Srbije. Pored toga što imamo probleme sa individualnim hladnjačama, imamo probleme i sa kvalitetom sadnog materijala, imamo probleme sa organizacijom i konsolidacijom sektora u smislu da proizvođači treba zajedno da nastupe sa jednakim kvalitetom, sa nekim jasnim podacima o količinama, o kontinuitetu i tako, kada tako spakujemo sektor, onda možemo da pričamo i o mnogo kvalitetnijem nastupu na inostranim tržištima. Uslovi na svetskom tržištu po pitanju bezbednosti hrane zaoštravaju se u velikoj meri, pa i današnji sastanak, ali i oni koji će tek biti održani, za cilj imaju približavanje te zakonske regulative samim proizvođačima hrane. Ono što ljudi moraju da shvate da nije važno samo proizvesti hranu, već proizvesti zdravstveno bezbednu hranu, poručuje Rade Ljubojević, predsednik regionalne privredne komore Užic. Dakle, i malina i voće koje mi odavde izvozimo je hrana i ona mora biti bezbedno proizvedena. Ovaj region je veliki izvoznik jagodičastog voća i zato i moramo posvetiti tome pažnje i prilagoditi se svetskom tržištu. Dakle, ako se mi ne prilagodimo njemu, neko će se prilagoditi i svakako zauzeti ono mesto koje mi imamo na tom tržištu i to parče kolača prisvojiti. Kada govorimo o podacima sa terena, treba istaći da je u ovoj godini zabranjen rad za 6 hladnjača, dok ih je recimo u prošloj bilo više od 20. Također u ovom momentu registruje se i određen broj hladnjača u vlasništvu fizičkih lica, pa je cilj da se pronađe način da se i one uvedu u celokupan sistem i budu pod kontrolom, a sve sa ciljem što kvalitetnijeg i bezbednijeg proizvoda sa kojim ćemo izaći na domaće, ali i na inostrano tržište.